Danas dođete kući sa posla i sačeka vas i tu brdo obaveza. Pokušate da se odmorite, onda opet upadnete u neku rutinu, pa opet priprema za sutrašnji dan. Ja se tu pitam, da li nekada imate, uhvatite sebe da ne slušate onaj unutrašnji glas u sebi? To je onaj unutrašnji glas koji vam nekad kaže, ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa, ovo je dobro, ovo je loše. Ali šta da radim u situaciji kada je taj unutrašnji glas toliko tih da ne mogu da ga čujem? E, upravo u tim situacijama, kada je taj unutrašnji glas toliko tih, a izuzetno nam je potreban, jer to je i naša intuicija, morate sebe dovesti u takvo stanje da možete taj glas da čujete. Znači, ne možete živeti rutinu, ne možete sebe zatrpati tolikim obavezama da više ne znate ni ko ste, ni šta ste, ni kako se zovete, jer onda nastupa upravo onaj period da izgubite sebe. Znate, kada ljudi kaže izgubio sam sebe, više ne znam ko sam, to znači ne slušam ili nisam slušao onaj glas unutrašnji koji mi je govorio šta treba da radim. I žalosno je koliko smo zatrpani upravo tim nagonom da preživimo, i mnogi od nas možda upravo samo zato i žive ovaj život da bi preživeli, i ja to potpuno razumem jer su financije na prvom mestu, ali na prvo mesto treba da nam budi naša duša. Ovo sad što sam rekla da financije su na prvo mesto, to je upravo taj nivo preživljavanja, ali na prvo mesto ipak treba da nam bude ono što nosimo u sebi, a to je ta iskra iz koje moramo da izvučemo. Kada kažemo moramo, ne moramo ništa, ali trebali bismo da izvučemo suštinu. Jer ako taj najtiši glas ne čujete, dragi moji, desit će se nešto s spoljne strane što će vas toliko prodamati da mora da ga čujete. Zato, savjet ovog videa je da odvojite barem 2-3 minuta u toku dana gdje ćete pokušati da budete sami sa sobom, da razgovarate sa sobom, da vidite šta je to što želite. Mnogi ne mogu ni da odrede šta je ono što žele, a danas smo prepaljeni videima koje nam govore o stvari i svoje snove. Pa kako će da ostvari svoj san ako on ne zna koji je njegov san? Razumete? Ili ako on ne zna šta želi. Tako da odvojite vrijeme za sebe, odvojite vrijeme u kojem ćete reći stani, neka sve stane na 5 minuta, na sat vremena, koliko god vi mislite da je potrebno, i odredite to vrijeme kao vrijeme prioriteta. Budite sami sebi prioritet. Samo vrijeme u kojem ćete uspjeti da razgovarate s onim unutrašnjim glasom. I tako 5 danas, 5 sutra, i vidjet ćete koliko će vam taj razgovor sa sobstvenom dušom biti nešto sasvim normalno, kao što uzmete popijete čašu vode. Eto, ljubim vas mnogo i nadam se da sam vam pomogla da razrešimo ove dileme. Ćao!